Novo izdanje emisije Zdravi bili, poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli. Kardiološke bolesti, odnosno kardiološka oboljenja kod dece su tema večerašnje emisije, a moja draga gošća, docent dr. Sanja Knežević, pedijatar kardiolog klinike za pedijatriju UKC Kragujevac. Ja Sanji najpre želim dobroveče, dobrodošlicu i zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Dobroveče, hvala na pozivu. Da, najpre kažemo, dr. Knežević, koji su najčešći razlozi zbog kojih danas roditelji svoju decu dovedu kod dečijeg kardiologa? Pa svakako najčešće jeste šum na srcu. Znači u velikom procentu, znači deca između 35 do 70% dece u tom nekom pogotovo uzrastu između 2 i 5 godina, a u velikom procentu i nakon samog rođenja, neko od pedijatara tokom sistematskog pregleda najčešće čuje šum na srcu kod deteta, tako da uputi dete na kardiološki pregled. Zatim, na drugom mestu, to su ti neki bolovi u grudima koje deca osjećaju. Na svu sreću, ti bolovi nisu kardiološkog porekla, odnosno u najmanjem procentu su. Uglavnom su to, kako mi zovemo, bolovima rasta, znači bezazleni ti muskuloskeletni bolovi koji prate te neke faze intenzivnog rasta, tako da svako dete u nekom trenutku ima taj bol u grudima u vidu žiganja, stezanja, probadanja, pogotovo u miru. I verovatno mogu reći to su neke krize svesti, da kažem, dete se onesvesti pa se to desi da nakon dugog stajanja, ne znam, pevanje u horu, obično tako nekim zagušljivim prostorijama. I obično su i te krize, odnosno gubici svesti, bezazlena stvar, ali opet može, znači, da se provuku i neki poremeći ritma, tako da se obično i ta deca upute na kardiološko ispitivanje. A kako izgleda jedan kardiološki pregled? Šta obuhvata? Kardiološki pregled prvo, znači, svakako obuhvata anamnezu, kako su nas učili, a tako stvarno i jeste. Što kažu, dobra anamneza je već pola dijagnoze. Nama vrlo znači taj uzeta dobro, znači anamneza od roditelja i od deteta, ukoliko su mala deca. Jako je bitna i porodična anamneza, znači za kardiovaskularne bolesti su uglavnom velikom procentu su nasledne i sve se nasleđuje, tako da su nam neki podaci iz porodične anamneze jako bitni da obratimo pažnju i da to dete, znači, dalje podvrgnemo nekoj dodatnoj dijagnostici. Znači, prvo anamneza, fizikalni pregled obuhvata auskultaciju, znači slušamo te srčane tonove, da eto čujemo eventualno ili šumove, kakvog su oni kvaliteta, koji nam ukazuju da li je to bezazleno ili nešto što zahteva dalju dijagnostiku. Svakako da se odradi EKG, znači snimanje te električne aktivnosti srca, da eto isključimo neke potencijalne sklonosti ka poremećajima ritma. I ukoliko nam nešto iz svega toga, da kažem, bude sumnjivo ili da kažem zahteva dalju dijagnostiku, onda se radi i ultrazvuk srca i eventualno holter i monitoring EKG-a i da kažem eventualno kasnije i ta ergospirometrija, odnosno test opterećenja. Ultrazvuk je bio i ostao, rekla bih, ta negde, da kažem, taj zlatni standard u dijagnostici kardioloških i mnogih drugih, ali i kardioloških bolesti. Apsolutno, znači potpuno je bezbolna metoda, nema nikakvih neželjenih efekta u smislu zračenja, da kažem decu to da ništa ne boli, mi obično to tako ih zabavimo, u zavisnosti od uzrasta, nekim igračkicama, muzikom, tako da je to metoda na kojoj mi možemo da vidimo. Znači sve, da kažem, potencijalno anomalije u samoj građi srca ili, eto, da kažem, isključimo postojanje nekih anomalija i kažemo da je dete potpuno zdravo i da je srce zdravo i da ne moraju da se brinu. Srce ne mora ne mora da bude savršeno da bi bilo zdravo, a koje su to nesavršenosti koje ne ugrožavaju dakle dete i normalno funkcionisanje?
Pa jeste, da srce je i kad ima neke nesavršenosti, ono to nekako savršeno kompenzuje. Tako da generalno postoje i srčane mane i neki, da kažem, bezazleni poremeći ritma. Što se tiče samih srčanih mana, tu postoje, opet kažem, sve zavisi uvek od veličine, znači same neki defekti, ono što mi kažemo rupice između pretkomorske pregrade, znači koji ako su mali, prosto ne moraju da daju nikakve simptome i nisu, da kažem, niti životno ugrožavajući, niti dete na bilo koji način ograničavaju. E sad, trebalo bi diagnostikovati to jer mogu da kasnijem dobu negde iza 30. 40. godine možda imaju nekih tegoba u tom smislu. To su isto neki mali defekti na toj komorskoj pregradi koji su u samom vrhu srca, koji su mali i generalno ne prave deci probleme, mogu da se bave sportom i da kažem bezazleni su i zahtevaju samo ipak određeno praćenje. Što se tiče nekih anomalija sad na velikim krvnim sudovima, znači koje isto da kažem van samog srca, tu mogu da postoje određene suženja, stenoze na plućnoj aorti, odnosno valvulama, ali one ukoliko su jako blage, nekada samo zahtevaju praćenje i prosto tokom rasta deteta se i te, da kažem, izgube. To su te jako blage, te pulmonalne stenoze koje, kažem, eto, organizam nekako se trudi da savršeno kompenzuje te neke nedostatke, tako da zahtevaju, da kažem, ipak neko praćenje, ali bez nekih problema da se u životu. A govorimo o tim stvarima koje su, da kažem, bezazlene, negde postoje i kažete da one najčešće same po sebi vremenom nestanu, ali ima i oni koji mogu da naprave u nekoj kasnije životnoj dobi probleme i pominjete praćenje. Kako izgleda to praćenje? Koliko često se deca do tog nekog adultnog perioda prate kod dečijeg kardiologa, ako postoji potreba za praćenje? Da, naravno. Mislim, mi u principu pratimo neka decu od 0 pa čak i do 21. godine. Generalno, zavisnosti opet od te neke mane. Znači, ako je dete, opet ima taj neki šum zdravog srca koji je vrlo često, dovoljno je nekad samo jednom odraditi ultrazvuk. Znači, prosto je po protokolu da opet svako dete koje ima taj šum srca koje se održava, ne smanjuje se, ne gubi se u tom nekom vremenskom periodu koje bi očekivali, obavezno odradimo ultrazvuk srca, isključimo neke stuženja, rupice, neke anomalije na srcu i onda kažemo da prosto više nije potrebno raditi ultrazvuk, već samo pratimo dete u smislu jednom godišnje, kada ga samo radimo auskultaciju, znači slušamo srčane tonove i uradimo EKG, prosto pratimo kako se to dete i samo srce raste i razvija u principu jednom godišnje. Eto, taj, izvinite, fiziološki šum. Jest, to je taj fiziološki šum koji, kažem, eto, je u najvećem procentu, da kažem, prisutan. A što se tiče ovih nekih anomalija, kažem, opet zavisnosti od stepena. Znači, uvek imamo kritične stenoze, blage, srednje, teške. Ove neke koje su kritične i ozbiljne, prosto deca se operišu, dijagnostikuju se u prvim danima, nedeljama života, vrlo brzo operišu srčanu manu i onda idemo to neko postoperativno praćenje koje bude učestalije, znači, posle operacije, znači, na mesec dana, pa za 3 meseca, pa na 6 meseci. Prosto dinamiku diktira svaki taj nalaz kada oni dođu, da vidimo da li ima nekih promjena, pa eto, to nam diktira dalju neku dinamiku i učestalost daljih kontrola. To su već neki ozbiljnije kompleksni pacijenti. Sada ta neke srčane mane koje ne zahtevaju odmah operaciju, nego tamo do neke čak 7., 8. godine, u principu je nekad dovoljno dete u početku pratimo na 6 meseci, onda to nastavimo jednom godišnje praćenje i nekada zavisnosti u periodima tih ubrzanog rasta dece, ipak znamo da
zakažemo te preglede i češće da bi prosto videli mnogo je dugačak period, nekada godinu dana, deca prosto brzo rastu, dobijaju na kilaži, moramo da redukujemo terapiju i da vidimo kako se to sve razvija. U principu, eto, kažem, od, da kažem, nekog praćenja koji ide za bezazne stvari jednom godišnje do, eto, nešto šestomesečnih ili češćih, opet, kažem, zavisnosti od same prirode bolesti. Bolesti, da, i od deteta po naosobu. Yes. Pomenuli ste taj šum koji najčešće bude fiziološki, mada ima i onih patoloških, da kažemo šta zapravo predstavlja šum. Šum na srcu i kada ga vi najčešće i kako zapravo otkrijete? Pa šum, uglavnom ono što sam napomenula, čuju lekari, pedijatri, izabrani pedijatri deteta. Najčešće se to čuje, obično deca, kažem, nekada čuju na sistematskim pregledima. Vrlo često se taj šum čuje samo u trenutku kada je dete bolesno, prehlađeno, ima povišenu temperaturu. Vrlo često, znači, taj šum se čuje prosto kada je to srce dodatno opterećeno. Znači, u trenucima, dakle, neke infekcije ili, na primjer, usled, eto, kažem, neadekvatne ishrane ili je dete često bolesno, pa prosto ima tu anemiju. Anemija isto zna da malo ubrzava srčani rad i da prosto, kažem, dodatno opterećuje srce koje pokušava da, jeli, to kompenzuje. Tako da u tim nekim situacijama se taj šum obično čuje. E sad, obično pedijatri ne pošalju odmah dete, nego ajde da vidimo ponovo kada dete zdravo, znači kad je oporavljeno od infekcije. Ako je krvna slika u redu, znači isključi se ti neki, da kažem, razlozi. Iako se i dalje čuje i održava taj šum, oni ga pošalju kod kardiologa. Da kažem, kada dođu kod kardiologa, pored ovog uobičajenog, znači anamneze, nama i uvek opet potenciram tu porodičnu anamnezu, jer ako je neko u porodici imao šum isto od roditelja u detinjstvu, vrlo verovatno da će i dete imati. Ukoliko u porodici postoji nekih srčanih mana, onda imamo dodatni oprez da već odmah tom detetu planiramo ultrazvuk. Generalno, odakle je taj, da kažem, šum. Kada uradimo ultrazvuk i, kažem, isključimo sve te neke mane, mogu nekad, kao što sam rekla, neka diskretna suženja na plućnoj arteriji, ali opet, kažem, mi to vidimo tokom pregleda tačno na kom mestu se taj šum čuje, pa nam još to, ta lokacija ukazuje na to da li sumnjamo na neka suženja ili postojanje nekih rupica u srcu ili je to bezazlen. Taj bezazlen šum obično se menja sa promenom položaja tela. Blag je, tih, muzikalan, vibratoran, kako mi kažemo, zove se stilov šum. I u principu mi šta čujemo? To je u stvari normalan protok krvi kroz srce. Dečije grudni koš je prosto, nemamo potkožno-masno tkivo, je onako kao rezonantna kutija, prosto se ti zvuci preko tankog grudnog koša prenose i mi čujemo, znači to, znači prosto normalno strujanje krvi kroz srce. Opet srce je mišić, imate neke mišićne niti koje znaju da u tim fazama kad je taj broj otkucaja brži nego inače, onda one malo vibriraju i zato se to čuje onako kao muzikalan šum, prosto onako kao šum na harfi ili kako ga već opisuju. I generalno potpuno bezazlena stvar, kako dete raste, znači koriguje se anemija ili se prosto sam broj otkucaja kako dete raste smanjuje. Dece imaju, da kažem, više otkucaja u minuti nego odrasli, tamo negde sa, zato mi kažemo, gubi se sa polaskom u školu. Prosto ta osma, deveta godina je neko vreme kada deca polako se ta srčana frekvenca, odnosno broj otkucaja u minutu, znači spušta na neki nivo kao za odrasle, da, što je nekih 70-80, znači od 60-80 otkucaja u minuti i onda, da kažem, i to smanjuje se to brzo strujanje krvi kroz srce i na taj način u stvari se gubi šum. A kada govorimo već o patološkim šumovima i koliko oni mogu da budu ozbiljni, dr. Vuknežević? Patološki šumovi, eto, kao što kažem, znači u principu dete obično ima neke tegobe,
kažem, eto, obično zavisnosti od veličine nekih defekta ili stepena suženja, što nam već ukazuje na neku ozbiljnost. Sam kvalitet šuma koji je jak, intenzivan, grub, čak možemo da samo stavljanjem ruku na grudni koš čujemo ga onako taj tril, bukvalno kao da mačka prede, to se tako opisuje. To nam već ukazuje da postoji, znači, neki ozbiljniji problem kod deteta. Svakako ultrazvuk je zlatni standard. Mi već, kažem, na osnovu EKG-a, znači samo kvaliteta šuma, možemo da već naslutimo gde je problem, ali ultrazvučno to precizno možemo da sa preciznošću kažemo da li ima još i nekih udruženih stvari, i to je metoda koju mi možemo i da merimo, znači same te dužine, dijametar defekta, pa da je to prosto, kažemo roditeljima, u nekim situacijama možemo ono što ja kažem, opet, srce je stvarno savršeno, a kad nije, prosto tako savršeno kompenzuje te defekte i prosto se trudi da zatvori te neke male rupice, tako da onda mi prosto roditelje ohrabrimo da u principu, zavisnosti od veličine tog defekta, ima u procentima, da kažem ovako, iz literature, iz prakse, već mogućnost da se taj, da kažem, defekt sam zatvori tim nekim okolnim tkivom. I kažem, kako dete raste, da se te neki stepeni stenoze, da kažem, postanu blaži. A ove neke, da kažem, ako dijagnostikujemo stvarno neka ozbiljnija suženja, gde su jako brzi protoci, srce bude uvećano, znači već trpi, već ne može da kompenzuje adekvatno te nedostatke u svom radu koji, da kažem, ti te mane otežavaju. Tad nam je signal da prosto veće vreme, znači, ili za uvođenje neke terapije i, da kažem, planiranje dalje dijagnostike i eventualno operativnog lečenja. Kada govorite o tim terapijskim, da kažem, mogućnostima, odnosno uvođenju terapije, šta se danas u savremenoj kardiologiji kod dece koristi u terapiji? Dakle, govorimo o onoj medikamentoznom obliku lečenja tih, da kažem, mana i poremećaja srca. Jeste. U principu, za razliku od te neke adultne kardiologije, gde ima sijaset i, da kažem, puno nekih izbora, inovativnih lekova, mi smo malo tu, što se dece tiče, da kažem, ograničeni stvarno, jer prosto i sva klinička ispitivanja na deci vrlo je teško to ostvariti. Međutim, ima, mislim, radi se na tome. Postoje sada neki novi lekovi za srčanu insuficijenciju. U principu, ono što je dobro kod dece, da sve te neke srčane mane i, da kažem, i aritmije, kada se na vreme, mislim, otkriju, kada se deca na vreme pripreme, operišu, mogu da kažem da u velikom procentu se to rešava, da kažem, operativno, i onda deca zahtevaju samo, da kažem, neki kraći period terapije pre operacije i nakon operacije, prosto dok to srce prihvati samu korekciju i dok se vrati na te svoje normalne okvire. Tako da, s jedne strane, da kažem, to i dobro. To su, da kažem, lekovi, eto, za srčanu insuficijenciju. Znači, kada već dođe do toga da su velike srčane šupljine, da to srce popušta, slabi, svakako to su opet ti neki lekovi kao i kod odraslih, znači, koji omogućavaju, znači, pomažu toj srčanoj snazi srčanog mišića da adekvatno ispumpa krv, da se smanji, da kažem, to gomilanje tečnosti u organizmu, znači to je ta antikongestivna terapija, znači diuretici za uklanjanje viška tečnosti, i eto, lekovi koji potpomažu, da kažem, samom srčanom radu. A da li to negde već znači, dr. Knežević, u najavi da će takvo dete u nekom trenutku u životu morati na operativno lečenje?
Da, svakako kad već dođe ta situacija za uvođenje terapije, to je već znak da je vrlo izvesno i već u da kažem nekom bliskom vremenskom periodu biti isplanirano i zakazano to operativno lečenje. Nakon toga, kažem, opet se to i dalje ta terapija sprovodi. E sad, kažem, opet zavisnosti od kompleksnosti srčane mane, od uspešnosti same operacije, mnogo se tu, da kažem, napredovalo u tim operativnim tehnikama. Kod dece opet smo tu, da kažem, malo ograničeni, nije kao kod odraslih, znači mi sad zamenimo, stavimo novu valvulu, prosto to kod dece ne može. Znači, deca mnogo brzo rastu, mi pokušavamo da maksimalno to operativno lečenje odložimo koliko je moguće da dete, da kažem, završi neki svoj rast i da se to srce razvije, jer će neke intervencije zahtevale bi reintervencije, a prosto raditi, znači, na svake 2-3 godine kako dete rasta operacije na srcu, prosto nije dobro, mislim, nije dobro. Tako da mi prosto, eto, tom terapijom moramo, mislim, da kažem, koliko je moguće odložimo operativno lečenje u dokle god to, moguće, da kažem, moguće. Znači, ipak postoji ta neka granica kada, da kažem, i moramo da bude operativno lečenje i dosta ranije, pa onda prosto, jer, znači, to srce priroda ne može. Priroda tako da ne može da izdrži. Tako da onda u nekim s tim situacijama deca zahtevaju i reoperacije u kasnijem periodu, ali to su već stvarno kod tih nekih ozbiljnijih, kompleksnih mana. Ono što je isto dobro, što kod dece, mislim, sada imamo tu interventnu kardiologiju i, da kažem, veliki napredak u tim, da kažem, invazivnim procedurama gde može da se interveniše na srcu lepo, bez otvaranja grudnog koša, bez samih operacija, ono što kažemo, bajpasa na otvorenom srcu, što opet nosi određene rizike i komplikacije. Tako da mi smo, da kažem, uvek srećni, da kažem, ako već postavimo dijagnozu neke srčane mane, da to bude, da kažem, tako neka, uslovno rečeno, lakše rešiva. Lakša procedura. Jeste, lakša procedura, jer je to nekako i roditeljima i deci svakako mnogo lakše i oporavak je brži i nekako sve to prođe, da kažem, onako bez većih problema. Bolje nego kod one klasične, jeste, standardne ranije kardiohirurgije. Ali kad mora, prosto... Onda se da, koristi ta procedura. Kažete da negde odlažete sve tamo gde je moguće, koliko je moguće operaciju, kupujete uslovno rečeno vreme. Koji je to neki period u životu deteta koji je, da tako kažem, idealan da ako već mora da se uključi hirurgija, da se uradi u tom uzrastu? Pa, znate kako, to zavisi od mane do mane. Znači, prosto za svaku srčanu manu postoje jasni protokoli, šta pratimo, koje se dimenzije srca, kada, kažem, opet to srce bude opterećeno, kad se te šupljine uvećaju, kada vidimo da to srce trpi, znači tog trenutka, kažem, eto, prvo se uvodi terapija, ako to ne da, da kažem, neke značajne rezultate, prosto mora nekada se reaguje, kažem, opet zavisno od veličine defekta, od stepena tih nekih suženja i da nekih udruženih nekad bude i dve, tri srčane mane, prosto to bude onako vezano, nekad i te dve, tri mane prosto funkcionišu nekako savršeno, jedna drugu kompenzuju, opet odlažu taj neki period, kažem, to se priroda tako nekako postara da i te neke svoje greške ispravi, ali sve zavisi, eto, znači kako to srce toleriše,
samu srčanu manu, koliko je opterećeno i zavisi, kažem, od težine i stepene srčane mane. Nekada je to odma u prvim danima života, čim se beba rodi, nekada je to u prvih dve nedelje, neke mane se operišu do godinu dana ili zahtevaju, da kažem, tu etapnu, da kažem, rešavanje. Prvo se radite neke intervencije, pa čekamo da još malo poraste i samo srce i dete, a onda se kroz 6 mjeseci ili godinu dana radi klasična hirurgija i kompletno se koriguje ta srčana mana. Znači, opet možemo tim nekim intervencijama da kažem, dobijemo na vremenu da prosto dete malo poraste i da vidimo da se izabere i pravi trenutak, da kažem, za operativno lečenje, ali, kažem, svaka mana i svako dete diktira individualna priča, individualni pristup. Apsolutno. Da li su te srčane mane koje diagnostikujete, a kažete ima i onih, to i znam, koje diagnostikujete u prvim minutama, da tako kažem, života ili u prvim danima života bebe, negde i najteže i najkompleksnije srčane mane? Da. Da, u principu stvarno u tom neonatološkom periodu, mislim odmah nakon rođenja, obično se i diagnostikuju te neke kompleksne srčane mane koje su prosto inkompatibilne sa životom. Ako ne reagujemo odmah, brzo i hitno, i zahtevaju apsolutno hitnu hirušku intervenciju, korekciju, kompleksne mane, sada opet kažem, ranije ta deca nisu imala, da kažem, puno nekih šansi. Sada stvarno postoji veliki napredak u tom operativnom lečenju, tako da ta deca mogu, slobodno da kažem, nešto što je ranije, dok sam ja bila student, pa sam učila o tim nekim srčanim manama koje su bile onako stvarno kompleksne i strašne. Potom, kao lekar i na specijalizaciji, kada sam imala priliku da i diagnostikujem, znači na rođenju, neke mane sad prosto diagnostikuju se još i u fetalnom periodu. Znači, to je ta fetalna ehokardiografija gde gledamo srce bebe još dok je kod mame, mislim, dok je u stomaku. Tako da već očekujemo, znači, to ginekolozi vide, ako im je nešto sumnjivo, već se i tad postavlja, da kažem, neka dijagnoza. A opet kažem, znači, čak i te neke kompleksne mane su sada se izuzetno lepo hiruški koriguju, rešavaju i posle prosto, šta znam, kad to dete dođe, ne znam, sa 7, 10 godina, 12, vi nekad ono desi mi se da odradim ultrazvuk i da prosto ne možete da verujete da je to tako iskorigovano operativno, da to sad izgleda kao normalno, zdravo srce. Mislim, to je stvarno neverovatno. Govorite sami o tome koliki je napredak u odnosu na ono kada ste bili student, pa specijalizant sada... Od kada sam učila do sada, evo, kada se stvarno bavim kardiologijom i kada pratim sve te pacijente koji su još i u ranom, da kažem, tom prvim danima života operisani i kada sada dođu na te neke kontrole. Prosto stvarno je zadovoljstvo, eto, neka i satisfakcija svega toga da to može lepo da se koriguje. Opet kažem, ima i nekih srčanih mana koje su izuzetno teške, čak i korekcija, samo neka palijativna u principu. To su baš onako kada je došlo prekida u razvoju, pa prosto imamo jednokomorsko srce, nemamo drugu komoru, tu neku hipoplaziju, ono što kažemo, nerazvijen luk aorte, ti neki prosto glavni krvni sud, glavna komora koja pumpa srce, prosto... I u tim situacijama prosto radi se, postoje procedure palijativne i, da kažem, neke korekcije, opet kažem, etapne, ali se radi više intervencija i operacija. Opet kažem, maksimalno toj deci se, da kažem, napravi neka korekcija koja je za njihovu manu moguća. I opet, kažem, eto, imaju neki kvalitet života, ali, kažem, sve zavisi
kako je sama mana, i te operacije su stvarno nekada teške i nažalost toliko kompleksne da se i u nekim slučajima to nažalost završi i loše. I loše. Ako govorimo o, a veći je procenat na sreću one dece koje imaju srčane mane koje se dobro hiruški leče, i onda kažete, vidite to dete posle nekoliko godina, pa nikad ne biste rekli da je imalo takvu srčanu manu. Uz te neke redovne kontrole, doktorko Knežević, imaju li ta deca u kasnijem, da kažem, periodu života, tokom rasta, razvoja, detinjstva, pa tog nekog tinejdžerskog perioda, imaju li, iako imaju, kakva ograničenja? Pa eto, ja opet, zavisnosti, znači koja je mana, koji je tip operacije rađen. Generalno, znači, čim se radi nešto na samom srcu, srčanom mišiću, prosto ono što može da bude i neposredna komplikacija posle operacije, to su ti neki poremeći ritma koji eventualno mogu da se jave kasnije u tom nekom uzrastu, tako da to svakako zahteva praćenje. Ukoliko je bila, da kažem, eto, kao što mi imamo, najčešće srčana mana je taj neki septalni defekt, znači defekt između pretkomora, pa onda drugi po učestalosti taj defekt između komora, prosto to se hiruški reši i ta deca, mi im kažemo da nemaju nikakva ograničenja. Znači da potpuno mogu da se bave sportom, da budu fizički aktivni bez ikakvih ograničenja, imaju godišnje kontrole i prosto stvarno žive jedan potpuno normalan život. Druga deca koje imaju te neke stepene stenoze koje su umerene do teže, pa je, da kažem, to hiruški rešavano ili tom nekom balon dilatacijom, znači dilatirano, ali i dalje postoji, ili, da kažem, prosto nekad vremenom dođe do tih nekih restenoza, zahtevaju praćenje i u principu ima nekada posle operacije ostanu neki, što mi kažemo, rezidualni defekti, ili prosto nije bio adekvatan pristup, nije moglo da se to savršeno koriguje. U tim situacijama, da, deca, da kažem, imaju neka ograničenja. U nekim situacijama mi kažemo da oni mogu da budu, da kažem, fizički aktivni, neka nastava fizičkog u školama, ali da prosto ta deca se ne ohrabruju i da ne bi trebali da se bave nekim sportom u tom smislu, da se nešto forsira, neko intenzivnije bavljanje sportom, jer prosto moramo to srce da poštedimo. Nije, znači, ono dovoljno, znači, dobro da izdrži ta neka dodatna opterećenja, i to može da ih uvede u rizike, eto, poremećaja srčanog ritma, da kažem, gubitka svesti i nekih, da kažem, ozbiljnijih komplikacija. Napor je taj koji može da bude problem kod te dece, znači koje imaju, znači, nepotpuno korigovanu manu, koje čekaju možda eventualno još neku dodatnu korekciju ili, da kažem, tretman. Njima je stvarno, u, kažem, zavisnosti od stepena, ograničen i neki, znači, dozirana ta fizička aktivnost, i moraju da vode računa o oralnoj higijeni na tim mestima gde imaju te ubrzanje protoka ili ti neki defekti. Jako je bitno, što mi kažemo, ta prevencija infektivnog endokardita. Znači, svaka neka intervencija hiruška, vađenje stalnih zuba, čak i ako imaju karijozne zube, pa svakodnevnim pranjem, prosto može da dođe do prodora tih bakterija u krvotok, da se te bakterije nakače i zalepe u te jet lezije, znači gde je poremećen protok, i da to dodatno ošteti njihovo srce. Znači, oni mogu biti, da kažem, u riziku od tih nekih bakterijskih infekcija, i onda moraju da vode računa o tome da dodatno samo, eto, prosto imaju zdrave zube, i da pred tim nekim intervencijama oni pokažu svom stomatologu, lekaru, hirurgu, koji će znati da im da adekvatnu antibiotsku terapiju da bi, eto, eventualno sprečili te neke komplikacije. Pravimo kratku pauzu da se podsetimo, prijatelje emisije Zdravi Bilje, dali ste mi sjajan šlagvort za neka dalja pitanja, ali pre toga da se podsetimo naših prijatelja. Biraj zdravlje.
i lekovite vode. Biraj zimu i niže cene. Merkur u centru Vrnjačke Banje. Akcijski paket. Zdrava odluka. Po ceni od 6.390 dinara. Uz gratis wellness. Vrnjačka Banja Merkur. .com. Biraj zdravlje. Brinete za svoje zdravlje zato što ste odgovorni, ali mislite pozitivno. Mi smo tu da brinemo. Dunav Osiguranje vam nudi sigurnost i finansijsku zaštitu. Cancer Protection, dobrovoljno zdravstveno osiguranje za slučaj oboljevanja od raka. Osigurajte sebe i svoje najbliže. Dodatna prednost, kontrolni pregled zdravstvene dokumentacije uz pribavljanje drugog lekarskog mišljenja u jednom od svetskih zdravstvenih centara. Besplatan poziv 0800 386 286. Oslonite se na prijatelje. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ortokin terapija, lečenje serumom dobijenim iz vlastite krvi. Metodom profesora Velinga lečeni su pacijenti srednje i starije životne dobi, kao i vrhunski sportisti širom sveta. Ortokin terapiju u Poliklinici Živanović u Kragujevcu sprovodi profesor dr. Sandra Živanović u saradnji sa profesorom Velingom. 8 godina sa vama. Bez čekanja. Vrhunske usluge na jednom mestu. Specijalistički pregledi i laboratorijske analize. Vaš Andrej Medical. Kad uhvati prehlada i zapuši se nos, nema spavanja. Ali proći će uz lek Rinasek. Rinasek olakšava simptome prehlade, začepljenost nosa i sinusa, curenje iz nosa, suzenje očiju i kijanje. Bolje se diše za laku noć. Moja prehlada, moj lek. Rinasek. Ipak je to Hemofarm. Da li ste sada sigurni da ništa ne prolazi preko noći? Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Kardiološka oboljenja kod dece, tema večerašnjeg izdanja emisije Zdravi bili. Ponovo smo u studiju televizije Kragujevac. Sa mnom i dalje docent dr. Sanja Knežević, pedijatar kardiolog klinike za pedijatriju KC Kragujevac. Kad rekoh pred EPP blog, dali ste mi dobar šlagvord kad ste pominjali sport i fizičku aktivnost. Čini mi se da je danas sve više mališana. Ja mislim da ne poznajem ni jedno dete koje nešto ne trenira. Razni sportovi su u pitanju, ali rekla bih mali broj onih koji pre nego što krenu na bilo koji sport odu na jedan, da kažem, pregled kod lekara, a taj pregled treba da obuhvati i pregled srca, što je jako važno, je li tako? Da. Koliko često roditelji prvo dovedu dete kod vas, pa onda krenu na sport? Pa eto, mogu da kažem sad da eto, poslednji godinu ili dve dana u principu i ministarstvo naše zdravlja i sporta prosto im postoji ta inicijativa da se malo podigne svest, da kažem, roditelja o veoma velikom značaju i bitnosti u stvari tog inicijalnog pregleda, znači pre samog učešća dece u sportu, a posle je svakako da ne pričam koliko je bitan, znači kada su deca već u nekom ozbiljnijem, da kažem, bavljenju sporta nakon te neke 12. godine, kad mogu slobodno da kažem stepen, intenzitet njihovih treninga je u nivou profesionalnog sporta, što značajno svakako opterećuje srce i srčani rad. Tako da, generalno ono što je sad po zakonu o sportu, znači da sva deca koje učestvuju na nekim sportskim takmičenjima moraju da imaju, da bi u stvari učestvovali, moraju da imaju, da kažem, taj potvrdu da su zdravi i ne stari od 6 meseci. Znači, sada se insistira na tome da se ti pregledi, znači sportski i sportsko-kardiološki, obavljaju na 6 meseci. Da to ne bude puko samo stavljanje pečata u, da kažem, te sportske knjižice, nego da se stvarno radi na tome, insistira se da to budu pravi ozbiljni pregledi, znači koji obuhvataju i opšti pregled i lokalni pregled po sistemima organa, znači da se rade i ta antropometrijska merenja, da vidimo koliko su deca teška, visoka, body mass index, i obavezno je da se radi EKG. Da vidimo tu električnu aktivnost srca i jako je bitno, eto, opet ponavljam, imaju ti neki nasledni poremeći ritma, odnosno sklonosti dece ka tim poremećima ritma, što može biti fatalno. Jeste to retko,
ali ovaj, ako se svakom detetu ovaj, odradi EKG, znači bar ili na početku bavljenja sportom, ali kažem to nije dovoljno, znači deca koja se intenzivno bave sportom zahtevaju te preglede na šestomesečnom ili na godišnjem nivou. Znači oni koji ne učestvuju u sportu profesionalno u smislu takmičarskog sporta, opet se, mislim, preporuka je ovaj, da kažem i za taj rekreativni sport da se bar jednom godišnje u okviru sistematskog pregleda obavi taj sportsko-kardiološki pregled, da prosto isključimo neke potencijalne, da kažem, rizike da dođe do poremećaja ritma koji indukovani sportom, odnosno intenzivnom fizičkom aktivnostju, mogu biti fatalni za to dete. I vrlo često je, da kažem, prvi simptom i prva manifestacija bude takva. Mislim, vrlo, da kažem, ajde ne često na svu sreću, ali dešava, da kažem, više sad u zadnje vrijeme, malo i medijski je, da kažem, se radi na tome da, eto, sportista pao na terenu, pa prosto stvarno, eto, apeluje se i na roditelje i tako da prosto podignemo svest ovaj, koliko je bitno, stvarno, što se tiče i roditelja i trenera i svih, da kažem, ljudi koji učestvuju prosto i u samoj organizaciji takmičenja u sportu, ovaj, na prvom mestu i oni, da kažem, i njihov je tu veliki uticaj da prosto posavetuju i roditelje na prvom mestu, kažem, ovaj, deca kada su mala, kažem, eto, opet imamo i te sportiće, školice sporta, ovaj, deca vrlo mala, već sa 3-4 godine kreću u te neke školice sporta. Ovaj, računamo, to je opet, ajde da kažem, i u domenu pedijatra, znači da imaju te redovne sistematske preglede i da ako nešto pedijatar čuje ili ima pozitivnu anamnezu, da obavezno tu decu čak i za te, da kažem, rekreativne, početne aktivnosti opet se savjetuje pregled sportski kardiološki. Ono što je meni negde, da kažem, i dalje neverovatno, a činjenica je, a nije bila pre 10 i više godina, kada sam recimo ja na neke od ovih tema razgovarala sa profesorkom Knežević, Jasminom Knežević, kada sam razgovarala sa adultnim kardiolozima da se hipertenzija javlja u 25, sada je meni neverovatno da imamo decu kod kojih dijagnostikujete hipertenziju i ne tako retko. Zbog čega je to tako? Da li je to genetika? Da li je to način života, a ova deca današnja žive skroz drugačije, odnosno odrastaju skroz drugačije nego što smo to mi. Šta je to što, da kažem, uslovljava da je sve više dece sa hipertenzijom? Dece sa tim problema, da, to je, ovaj, ste dobro primetili, u principu sve to što ste naveli ima od svega pomalo. Ovaj, generalno jeste u porastu, ovaj, jeste to neka, što uvek pominjemo, znači genetska predispozicija i osnova, ali svakako to na to može da se utiče. Sad su to ti neki faktori spoljašnje sredine i prosto način života ovaj, kod, da kažem, naše dece, pogotovo tinejdžera. Ovaj, dosta sede, malo su fizički aktivni, podosta su na igricama, na telefonima. Ovaj, hrane se, da kažem, sve nekako brzo, nezdravo, brza hrana, ovaj, tako da generalno, znači, sve to utiče, ishrana, znači nedovoljna fizička aktivnost, sedenje i svakako genetika. Ono što jeste u porastu, povećan krvni pritisak, pogotovo kod dečaka, i više nego kod devojčica i naročito u tom periodu adolescencije, znači od neke 12. 13. pa do 18. godine, u čemu, da kažem, veliki uticaj ima i pojava gojaznosti kod dece. Znači, ja mislim da sada su ti neki procenti, ranije bili oko 20, da je to sad blizu 43-45%, znači blizu 50% dece naše je gojazno. I to samo po sebi nosi, da kažem, rizik za i metabolički sindrom i neadekvatnu regulaciju šećera i sve to onda utiče na dodatno povećanje apetita, na gojaznost, deca se
slabo kreću i prosto još ako imaju genetsku predispoziciju i te neke loše navike u ishrani, prosto negde odgovorni su roditelji u tim nekim situacijama, jer prosto mi stvarno moramo da damo primer deci i što se tiče da im usadimo te neke navike, znači i o ishrani i da prosto se trudimo da im to predočimo sve i da oni prvo ne pričom, nego da mi to sve radimo i da se mi tako primjerom hranimo svojim našim svojim tako primjerom, apsolutno da pokažemo, onda će i oni, da kažem, isto to raditi. Kada se javi hipertenzija u 12, 13, 15 pa i 18 godini života, onda teško da neko sa tom hipertenzijom u 25 i 30 neće imati taj problem. Može da bude samo, rekla bih, kompleksni s godinama. Da, u principu to jeste naš, da kažem, zadatak i lekara i opšte prakse i tih sistematskih pregleda kojih mislim da treba biti i da, mislim, odu samo, dovedu roditelji dete kod lekara kad ima neki problem, kad je bolesno, znači nekako trebamo da radimo više na toj prevenciji, da prosto sprečimo, znači to su ta deca koji će kasnije imati probleme u da kažem, odraslom dobu i biti kardiovaskularni, znači, da kažem, pacijenti, a znamo da je smrtnost od kardiovaskularnih bolesti i da je to sve u odraslom dobu, da kažem, u velikom procentu. Znači, to je nešto, ono što pričam, srce je jedan savršen organ koji će jako dugo da kompenzuje sve, da kažem, što mu mi namećemo, ali onda dođe to negde na naplatu u tim nekim godinama kad tad. Tako da mi ono što je obavezno apsolutno da svako dete posle treće godine života, znači prvi put sa pune tri godine, već počinjemo u tim redovnim sistematskim pregledima da merimo krvni pritisak. Znači i da već tad prosto možemo da skrenemo, da vidimo da li ima nekih rizikofaktora, ali moramo da merimo deci pritisak, znači već od treće godine. Znači ne može dete da dođe do perioda adolescencije i da otprilike prvi put tad mu je izmeren pritisak. Deca ispod treće godine, samo ona koja imaju, da kažem, neka bubrežna i druga oboljenja hronična, pa oni zahtevaju i ranije, znači, kontrolu tog krvnog pritiska. Dakle, redovni odlasci kod pedijatra, sistematski pregledi, a pedijatri su ti koji, ako procene, upućuju dalje dete kod vas, dečjih kardiologa. Jeste. Tu je klinika za pedijatriju UKC Kragujevac, tu ste vi, tu je evo gotovo 6 godina i pedijatrijska ordinacija, odnosno kardiološka ordinacija Knežević Kardio. Sve ovo o čemu smo pričali je moguće odraditi za one koji žele i kod vas, da samo kažemo kratko, kod zatvorenih bazena, ali tako, još uvek na istoj lokaciji? Jeste, na istoj lokaciji, da, kod zatvorenih bazena. Pa jeste, ja bi pomenula prosto da stvarno smo uspeli, da kažem, ja generalno kad sam krenula uopšte i od osnivanja ordinacije, znači imala sam neku tu ideju, taj neki pristup zdravlju deci, jer prosto mi radimo sa tom najosjetljivijom populacijom. Znači, prosto hteli smo da stvorimo taj neki kod dece da više nema straha, znači da nema te distance. Naši pacijenti vrlo rado dolaze kod nas i prosto to mi je neka satisfakcija kad evo ja baš, ja mislim, juče moja pacijentkinja koju ja lečim, da kažem, od bukvalno prvog dana života kad je bila beba, dođe i kaže: ja sam došla ovde da radim kod vas i ja kad porastem bit ću doktorka i doći ću ovde da radim sa tobom. Mislim, stvarno onda vam srce bude ovoliko i prosto shvatite da sve to negde što ste radili ima i tekako smisla, jer prosto, eto, stvarno nam je bio cilj da oni u tom nekom prijatnom okruženju, prosto i pregledi, injekcije, infuzije, i oni posle rado dođu. Vrlo često mi roditelji kažu: mama, kad ih nešto zaboli, prosto nemaju taj bojazan da idu kod lekara, nego treba da idemo kod doktorke Sanje u igraonicu. Da, prosto je vrlo specifičan. Jeste.
Netipičan za ordinaciju, netipičan, to je negde što... Da, zato sam ja prosto, eto, i kad sam krenula, da, mislim, u ovu profesiju ili ona izabrala prosto mene, mislila sam da to, stvarno sam negde zamišljala da to tako treba da funkcioniše i stvarno smo probali to da sprovedemo jer su oni vrlo zadovoljni, izlaze zadovoljni, vrlo često, mislim, roditelji posle dugo nedelja ili meseci nekog lutanja kod nas prosto budu izlečeni, postavi im se prava dijagnoza, započne se pravo lečenje i ta deca budu dobra, jer smo stvarno okupili onako baš stručan tim, da, najboljih lekara i svojih oblasti. Ne, samo iz Kragujevca dolaze mi ljudi sa strane. Yes. Trošite uspešno 6. godinu. Ja vam želim još nekoliko puta toliko. Hvala na odvojenom vremenu i još jednom hvala što ste sa nama podelili aktuelnu priču iz kardiologije Dečije večeras. Poštovani gledalci, vama hvala što ste i večeras bili uz emisiju Zdravi bili. Najčešće kardiološka oboljenja, ali i klinika kardiološka, zapravo ordinacija Knežević kardio su bile naše teme. Ja sam o tome razgovarala sa mojim gošćom, a to je bila docent dr. Sanja Knežević, pedijatar kardiolog klinike za pedijatriju UKC Kragujevac. Mi se vidimo ponovo za 7 dana na isto mesto i naravno isto vreme. Do gledanja, svako dobro i zdravi bili.